digla se buka oko izgradnju ovih minijelih elektrana. Stav Socijalističke partije Srbije, što je naš ministar izjavio, da smo mi protiv izgradnju minijelih elektrana u sličnom području, naše Deverce. I to je jasno kao dan, ja ne vidim zašto bi neko sad pričao drugačije. Mi tu odluku kao gradski odbor mora da poštujemo, ali mora da poštujemo i zakon. Ja sam zabranjen za naših kapirata i ja moram da poštujem zakon. Mi dozvole ne izdajemo od operatu, izdaje ih Republika, znači nije do nas, znači veći instance su u pitanju.